Jedan like, jedan heavy sniper. A danas dodajemo Ćiru za friendove. Ćiro, akceptuj me i za dva dana dobiješ skin. Ljudi, imate korek u opisu, odradite ih i srećno. Ovo što ste vidjeli, pročitali u naslovu i na thumbnailu, i što ću sad izgovorim, je istina. Ne sanjati. Heavy sniper challenge. Ja ne znam kako i zašto, ali radimo ga. Ali znam da treba bacite like i subscribe i zapratite Instagram pakyt. A mi krećemo u ovaj neverovatno zanimljiv game. Da li je moguće? Idemo. I evo nas ljudi u novom klipu danas. Kao što ste vidjeli po naslovu i kao što ste vidjeli po uvodu. Ne sanjate. Igramo Heavy Sniper Challenge. Jao, znači prođe me neka jeza kad ja ovo izgovorim jer ovo ne valja. Ovo ne valja, ljudi moji. Ja ne volim Heavy Sniper, ali Heavy Sniper voli mene. A šta kad bi se ja pretvarao da ja volim njega i onda... Ma de ljubav, brate, ne volim Heavy Sniper. Heavy Sniper, izbacite ga iz igrice. Ali probat ćemo. Probat ćemo da damo sve od sebe. Da, još samo da mi igrica da Heavy Sniper. Da pobedimo. Alo. Zauzito, sine, rođače. Ne, moram da mu pokažem da je zauzito. Ne, on ne vredi. Ako ti nisi doletao, ja se izvinjam. Treba naći Heavy Sniper. Sad treba naći Heavy Sniper. Ovi svi killovi pre Heavy Snipera se ne važe. Ne važu duse. Sad ćemo malo popijemo mi. A u stvari da, popijemo svaki big. I ono, brate, ostavljeno mini da ih nosimo. A, pukao sam sve golde kao... Ne, stani bre. Pukao sam sve golde kao što možda vidite. Na, jednu jako glupu stvar. A to je, probao sam da imam onaj double... Heavy Sniper metak. I onda ja njih kao promašim s jednim Heavy Sniper metkom i sa drugim ih pogodim. Ali nešto nije pilo vodu jer nisam mogao ga nađi. E sad, ja bi ove splashere da nosim. Kad bih imao još splashere, bilo bi super. A ovdje nemamo šta da kupimo. Ne, ovo je Last Bullet, Senior Pistol Magazine. Ne, hoću sniper da mi ima više. Please. Ajde, opet ću slušati sve golde. Evo ga, to, ovo sam tražio. Ovo sam tražio, ljudi moji, samo da nađem sniper. I sad imamo dva metka. Promašimo jedan. Onako, razumete? I on kao krene da se iskuči i mi ga sa drugim zakucamo u lobby, brate. Eto, to je fora. To je neka fora i fazon. Ali nije mi išlo za rukom jer nisam mogla da nađem ono što mi treba. Evo ga, heavy sniper. To je to, kreće challenge. Bilo bi lepo da imam i... Ovaj, kako se zove... Čekić, da mogu da furnem iz fajta. To bi bilo fora. Ok, to je bio prvi metak da im kako leti sniper. A ovo je bio promašen. Kako je ovo fajt, brate? Kako je to fight, aj pokupim mu malo to. Znači, jako sam loš sa heavy sniperom, jer ga ni ne igram, pa sam ono kao loš. Ali, umem i ja da ubodem. I čorava koliko ubode neko zrno. Iz druge. E, zato volim da imam dva metka, vidite, zato sam potrošio milion golda koje sam imao. Ali nadoknadit ćemo. Ej, full trooper. On je mislio da ja nemam više metaka i krenuo je da me puca. Ali tu se kaje zaje. Bow. Zaje. Aha, malo i bow. Sine, nema tu ništa, veri mi. Gle, onog, ako onog snajpam... Opa, nisam ga snajpao, nema, sad ću. Uuu, bez živote, šalio sam se. Nemoj me. Uuu, ima tu još jedan. Ko je tu? Neki nepozvani bata, gle, sad mi daje igrica ovo, dobro. Gle, ovo šta je našao, jo, John Wicka je našao. Mogli bi da radimo John Wick challenge, ljudi moji, da probam da nađem ovo od John Wicka, da potrošim, opet, da skupim milion golda i da ih... priživo sam, da ih potrošim samo za vas. Može neki, brate, sniper metak, molim te, igrice, brate, kako ti očekuješ da radim challenge? Blagodarim, zone nema. Pa ja ću da geknem, ma nećemo ni ovo, brate, šta će mi assault kad nemam assault, brate? Šta bre, šta se šava da ode? Omulit ću mu facu. Molim, prošlo kod njega, braću. Ovo je zajednuto. Idi, healam se, hit level, radi posao, gdje ćeš? Ne mogu ćeš prop sad. Kakva glavica je pala. Ujo. Ima leđa, uja, ali nije skonto. Da će ovaj da mi uzme kill? Nije, uzme. Dobro, ujo, polako, ujo. Ovdje imamo, daj heavy sniper, brate, aj, imaš egzotik, vidim ga. Ne vidim ga. Vidi ovaj, brate, jedan, dva metka. Po jedan za svakog, ha?
ne, baš za ovoga. A hoće da mi daje sniper metak, jel tako? Jel tako? Neće. Au, ovo je loš. Da li da siđem ovdje da provam da... Ne smijem. Ne smijem. Au, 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 au. Nemam sniper metku. E, ovo ima. Ovo ima sigurno. Ima dva snajpera. A ja... Daj, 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 igramo dva snajpera sad. A, sad si skrenuo. I sad si stao. Odluči se, Batoći, da ideš će, da staneš će, da skreneš će, da... Sad će radiš, bret. Aha, imamo tu jedno... wow, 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 wow. Ne, ne. E, sad se malo vas dvojica peglite. Ne, oni se peglio svi međusobno, bret. Gleo, gleo, gleo. Gleo. Stani. Okej. Okay. E, sad ide lagani reload. Pucuje me dvojica. I... Bam. Uvijek 2-1. Aj, sine, ti ideš u zonu? Da, pa da. Okej, okay, njega smo koknuli. Ali evo ga i 56-ti, brat. Au, sad ću da mu letim s ovim u glavu i da ga... Da ga one-shotujem. Brate, lagano, lagano, lagano. Okej, okay, lagano. Okej, okay, lagano, ba to. I daš mi metko, jel' tako? I dobiš samo V-Bucks. E, dva ključa, a ne treba nam dva ključa jer imamo 22 ključa, gledaj, gledaj ste ključa, vrat. Ili on imao metkoj za snajper? 14, braćo, ovo nešto znači, subscribe i like. Evo, zašto ne igram heavy snajper, ja mogu da ubodim ljudi čoveka, čoveca. Gledaj, on preskoči met, ne mogu, brat, a ja letim i dobijem glavu, brat. Ne, a kako to moguće? Okej, okay, to je jedan metak. To je drugi metak. To je treći metak, imamo i leđa, malo iza drveta ovo ono i on će se zaleti. A ne mogu, brate, mrzim metkove. Nemoj da me puti sa ono samo. Sago se! Ne! Ovo je ludilo, braću. Ovo je ludilo, pucati lik s leđa, brate. Uzimamo distancu. Ide bam. Ide bam. I idu metkovi, molim tigrice. To, 20 komada, ne, 10 komada. Ne, pa vi nemate metkove, ljudi moji, kako vi nemate metkove za snajpera? Bio goj. Si guzo? Ne, a što si ostao, brat, ne razumijem. Ovdje nam je. Gdje će ovdje? Nisam ga vidio, nisam ga vidio. Puca me celo bi. Dobro, dobro, a sad šta se stava, u zoni si i... Uff. I šta, umro je. Aj sine, aj sine, aj sine. Vidimo čekić. 20 bomba. Malo su botići, ali šta sad se raje. U dok li si ti stvorio? To je, drma mi nisam da... A ja sam loš sa ovim heavy sniper. To je tako ono... Aj, evo, znači metak išao ovako njemu u glavu. To je laž, braću. To je laž, ovaj heavy sniper je laž. Banana nam je low. Sandi banano. Sad ti. To je to, eh. 1-1, eh. Ako ne umre od zone, Batica će da dobije jedan lagani impuls. On ima cheat, brate, on mene vidi s tri lepe, brate. To je ovdje gore, ona. Si na taveru malo ti tebi, a? Treba pomoć da siđeš. Dođi. Odi. Aha. Ti fazoni fore, sad ću da te... A neće, brate, gdje dode metak? Gdje dode metak? Eh! Ne znam da li mogu s ovim... Da ga... Ono, kao malo, a? Kuše? Ne. Ne, za kraj ide... Za kraj ide čekić kill, braću. Za vas. Nep. To nisi ne... nemam kaver ovdje, jao... Ne, a nije umro, a stvarno, brate, kakav si ti to čovjek? Ne vezi, da će on nama kill. Platio sam ja V-Bucks. Tri sekunde još, moram ga pogodim jednom. Aj, samo, imaj health.
Ne, se njemu dao glavu. Šta ćeš? Mnogo sam dobar, samo glave pogađam. Ljudi, to je bio Heavy Sniper Challenge. Dosta sam ga snimao, ali evo, upao je bot lobby i rešili smo ih. Like, subscribe i vidimo se u nekom narednom klipu. Pišite challenge koje hoćete da radimo u opisu. A do sledećeg klipa, uživajte.